ako imaš istražene glikovidske rezerve, a telo ti uvijek tako branjeno mehanizam koja se da nadavredne nešto se izgubio, znači neposredno posle treninga bi bilo idealno da uzmeš ugljen hidrate. A šta si jela posle treninga? Pa recimo, ili se to sastojalo obično od nekog voća, eventualno možda, na primjer, cornflakes sa mlekom ili tako nešto, ili eventualno pirinač ili kuvani krompir, i eventualno, recimo, aminokiseline u tabletama. A tvoje kompletne dijete možda ti kažeš totalno broju ugljen hidrata, delačina i masti i tako dalje? To ne mogu da ti kažem tačno jer to stvarno nisam računao, ali recimo da jedino, tačno je potpuno što si ti rekao, ujutru kad se probudim, recimo, ukoliko izbacim taj obrok, tačno se osjećam prazno. Ne, mislim, viš, ovo nije nikakva nauka i nije ništa onako da sad ili mora ili ono, ali je prilično jednostavno. 1+1 je 2, ja to uvijek tako kažem. Ako su tvoje potrebe za proteinima, što ste vidite da me poslušati ili ne, ja ne kažem da mene slušate i da uzmete to žalno za zato, nego kada te koji si razmislite, stavite vaše sobstveno iskustvo i uvijek se pitate da li je logično ovo što sam je rekao. Belančine su vam nepotrebne za izgledanje šice, znači, neću sad da trašim vreme, svaki obrok ja vam preporučuje belančine. Ugljen hidrate ja isto unosim u istom odnosu tokom cele godine, akordin, prema, super mi je došlo zato što mogu najbolje brzo. Prema tamo koliko su mi potrebe, ako moj metabolizam takav da imam 4000 kalorija prilike koje ja potišem tokom dana, unosim 500 grama proteina, to je puta 4 kalorije, samo 2000, još 2000 kalorija energetskih materija ili masti ili ugljen hidrata, moj izbor su ugljen hidrati, ja unosim za energetske potrebe i tih 2000 kalorija su 500 grama ugljen hidrata, ja podelim na 8 obroka, ja unesem toliko grama ugljen hidrata prilikom svakog obroka. Ja sam to vidio da ja nemam proširenje struke ili smanjenje s takvim malicama. Znači, ti bi prvo treba da nađeš koliki broj kalorija zaista treba da nosiš, koliko proteina i koliko ugljen hidrata. A taj poslednji obrok što ti misliš da je uzrok proširenja, to da kažem da taj poslednji obrok nije, pošto ti u to vreme, neposredno nakon treninga, kad organizam traži što je izgubio. Znači, problem tvoj nije bio u tom poslednjem obroku, nego mislim prethodnik što nisi našao našu što bi pravili. A sad ti ovako preporučujem podeli, pa uzmi nenosne proteine, jer ja kad kažem uzmite proteine ili uzmite belančine, i puter, i sir, ima i proteine, ali ima i ovi koji ćemo masti. Da, tako da, neko mi je rekao da uzmi orehe i tako te stvari, tu ima, mislim, jasno. Moj odnos je, ja uzmem 500 grama prilike proteina, 500 grama ugljen hidrata i manje od 40 grama masti. A koji ugljen hidrata? Sada, ugljen hidrati imamo prosto i složene. Prosto su šećeri, fruktoze, glukoze i tako dalje. Složene imamo skladne i te fibroze, vlakanske, tako. Pred takmičenje, ja kažem, razlika je jedan koji ja pravim je više jednom vlakanskih nego skladnih. Ja recimo da uzmemo 25 grama ugljen hidrata će biti 100 kalorija. 25 grama, 100 kalorija recimo vrednosti pirinža, bi bilo jako malo pirinža, tako, i 100 grama boranije bi bila kompletno druga slika, pošto 100 kalorija, razumijete. Ja mi isti odnos ugljen hidrata. Šta? Ne, mi govorimo o 25 grama, da će mislim jednu kašikicu pirinža i to će nam biti 25 grama ugljen hidrata, što ne donosi 100 kalorija. Naše telo će sad variti to i odnositi se prema tome kao 100 kalorija ugljen hidrata skladnih. I onda ćemo uzeti boraniju da bi imali 100 kalorija, što će biti ista vrednost ovoga, neće biti mala kašikica, nego će biti velika kutloča ili šta znam, možda kuntanje. Ili nesam 300 grama ugljen hidrata, kako treba pojeti boraniju. Dobro, ko ti kaže da je možda 300 grama? Tokom dana i 8 obroka. Pa ti će izbaciti totalno pirinja? Ne, neka završi ono što je hteo da kaže. Da, prvo završiš nam hvala. Što se tiče boranije, tih vlakanskih materija koje su neskladljive, gdje dok nosiš 100 kalorija, kao što si i ovdje, tvoje telo neće primiti 100 kalorija, nego ispod 50,